konačno ne moramo više, sad učim samo ono što me zanima, završio sam školu, to mi je najdraže. Učete budale od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba, jeste kurac. Koliko je sad bolje? Piješ alkohol, voziš kola, spavaš sa ženama. Mislim, ja nemam kola, ne pijem alkohol i dugo imam devojku, ne spavam ni sa kim. Znaš, legalno je to da radi. Pa znaš koliko su deca okrutna? Pa reci malom debelom detetu u školi, ovo ti je najbolje u životu. Svi ga zajebavaju. Ovo neće biti bolje od ovoga nikad, ubit će se on. Pa jeste igrali fudbal kao deca? Kad igraš fudbal kao dete, debeli na gol. Ne može debeli igrati. Kako je kod mene bio debeli na gol ako je pono loptu, ako nije onda ne igra. Normalno. Najdraže mi je što sam prerastao to zbog matematike. Ja nisam shvatio matematiku od prvog osnova. Znate li zadaci u prvim osnovne kao Filip ima 7 dinara, Maša ima 4. Koliko imaju zajedno? Ja se javim. Nemaju ni za kurac učiteljice. Pošalje me kod direktora, pa sam ja kriv što ne može ništa kupiti 17 dinara. Sam ja kriv za stanje u zemlji. I uvek se u tim zadacima, ako se sećate prvog četvrtog, uvek se deli neko voće i povrće. Maša ima 21 jabuku, ako 7 pojede, a 5 da Filipu, koliko joj ostane. Ja napisao u kontrolu, ako malo Maša pojede 7 jabuka, ja joj dam 2 gajbe. On mene lagati. Ja od vas kao čovjek ne mogu 3 jabuke pojesti, Maša dere 7 jabuka. Šta je Maša, bacač kugle? Znaš,